U Biznis inovacionom centru predstavljeni su program ranog razvoja i program sufinansiranja inovacija. Prvi je predviđen za jednogodišnje projekte mladih preduzeća koje ne postoje duže od 2 godine. Ona mogu dobiti do 80.000 evra, a sama ulažu 15% vrednosti projekta. Program sufinansiranja inovacije je namenjen preduzećima koja rade više godina, projekti su 2-godišnji, a maksimalna vrednost grantova je 300.000 evra. Do sada je vladalo veliko interesovanje srpskih preduzeća za učešće u programima Fonda za inovacionu delatnost. Mi smo prošle godine imali 2 javne poziva za program ranog razvoja i jedan javni poziv za program sufinansiranja inovacija. Imali smo preko 200 prijava, od čega je finansirano 25 projekata, 20 kroz program ranog razvoja i 5 kroz program sufinansiranja inovacija. Ove kompanije koje su finansirane dolaze iz različitih krajeva Srbije. Biznis inovacioni centar kao institucija čija je osnovna namena pomoć inovativno orijentisanim preduzećima pružio je podršku programima koje sprovodi fond. Biznis inovacioni centar pomaže upravo preduzećima u start-up fazi koje imaju nešto inovativno, to jest neki proizvod ili uslugu koji su inovativni na teritoriji grada Kragujevca. Smatram da upravo neki od stanara, pogotovo oni koji se bave informacionim tehnologijama, će imati prilike da konkurišu upravo za sredstva Fonda za inovacionu delatnost. Rok za prijavu preduzeća za programe podrške inovacijama je 15. april, a po završetku prijavljivanja će stručna komisija odabrati ona koja ispunjavaju kriterijume za dobijanje grantova. Programi su deo projekta podrške inovacijama koji fond sprovodi u saradnji sa Svetskom bankom, a finansiran je sredstvima iz predpristupnih fondova Evropske unije.